right, no, bitch, be on. All up, bitches. All up, bitches. All up, bitches. I čali, dobrodošli u novi video na kanal. Današnji epizod. Opet trik. Jep, ali dobro, bar je novi trik. Ako nije ništa posle novi trik. Ali mislim da će ovaj trik da krm. Mislim da će ovaj trik da to jaje, jer ima jedan poseban potvrdan trik koji se zove Snap Change. I bukvalno zbog toga sam pravim. Samo zbog toga izvođenje i objašnjenje ovog trika. Tako da... Dosta čupimo sad. Tako da, obrazno ne zabranite na Instagramu. Eto vidim to pravi već i sad na kanal. I šta još možete raditi? Dopadate jedan like i pa! Idemo do 2 lajka. Da vidimo da možemo 2 lajka za ovaj video. I to je to. Idemo na trik. Ok ljudi, nadam se da vam se sviđa ova pozicija kamere koju sam ja nedavno otkrio, jer bukvalno imam telefon sa futrolom koja je na magnet i bukvalno sam futrolu zakačio na monitor. I onda ona drži telefon u ovom uglu, tako da ne pitajte kako sam ovo radio, sada znate, verovatno ništa niste razumeli, tako da možemo da krenemo napokon na trik da ne odugovlačim više. Dakle, gledate treba da izvuče jednu kartu, na primjer ovu, ok, zapamtite, ok, i samo do kraja ovo vršimo, presjećemo malo špil. I idemo sada ga mešamo malo. Opa. Ok. I možemo malo riffle shuffle, zašto ne? I bam. Malo sam loše uradio, ajmo još jednu. Jer, kao što sam rekao, zašto ne? Evo ga. Ok, sada ide taj potez koji je malo teži u mađioničarskim trikovima, oni koji su malo bolji od početnika, mada već početnici bi trebalo da znaju, ali možda neće uspjeti ispravno. Tako da, ja sam uspio i drugi zapravo, a bar s trikovima već nekih 3 mjeseca možda. Tako da, možemo da počnemo sa tim potezom. Mislim, kratak je veoma, ali možemo da ga izvedemo. Ok, ne treba ništa za sada. Da li je ovo vaša karta? Ne, a? Sad, jako je interesantan trik, meni se previše sviđa stvarno, tako da idemo na objašnjenje. Ok, evo i objašnjenje za ovaj trik. Vam je interesantan trik po meni i mislim da će se svidjeti. Jer ja sam bukvalno, samo zbog ovog poteza pravim ovaj trik, bukvalno sam izmislio ovaj trik, nisam ga gledao na YouTube-u, samo sam ga izmislio samo zbog ovog poteza i možemo odmah i da pređemo na objašnjenje, da ne odugovlačim više. Znači, date protivniku da izvuče kartu, ne mora ovako, može ovako, kako god, možete da raširite karte, sve jedno. Samo je bitno da izvuče kartu i vi iz tog položaja da dovedete na vrh. Naprimjer, ja sam ovo uradio. Ok, red stop, stavim tu, zapamtite ovu kartu, dama tref, stavim je malo na dole i nastavim s ovim i bukvalno samo i guram tako da hvatam thumb break i imam ovako položaj i bukvalno samo ovaj gornji da uznem i ovo stavim ovdje i presekao sam i dobio sam damu tref na vrhu. To je ono što mi treba, jel te?
Sada posle toga možete raditi lažna mešanja, možete, nemam pojma šta još raditi, samo da vam ostane karta na vrhu, to je najbitnije. Opa. Riffle shuffle naravno možete, da vam ostane karta na vrhu i kad ga uradite, znate da se svi to uradite. Ok. I sada ide ovaj glavni deo, snap change. Ok. Znam da trebaju dve karte naravno, to ste provaditi svi. Znači uklazite double lift, uzimate i bukvalno pokažete ovu kartu, izravnate ove karte, naravno imate ovu kartu za, ali dobro. E sad, ako ste dešnjak, držat ćete ovakvu kartu. Ako ste levak, sve suprotno. Znači, kaži prst ovdje, srednji prst ovdje, u donjem desnom uglu sve to, a palac ćete ovdje, tako da kažemo da ova dva prsta i palac razdvaja samo karta, odnosno dve karte. U ovom slučaju i bukvalno puknete. Bukvalno kao da puknete. Tako izgleda to. Znači, kao kad puknete ovako prstima, ali puknete ovim naravno prstima. I to izgleda ovako. I vidite da mi završi karta. Znači, tu treba da završi karta. Tako da se ne vidi od šake. Znači, veoma je lijep potez. Veoma je efektan, kvalitetan. I ja mnogo volim da ga koristim. Možete ga koristiti umjesto shiftera ili ne znam čije. Ili ne znam šta već. Ali meni je mnogo interesantno kada ovo radim. Bukvalno samo ovako puknem prstima i karta se pretvori u željenu kartu. Odnosno, dobrovoljču. Tako da to je bilo to od ovog trika. Ako vam se video ugodno, ostavite like, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo u nekom narednom. Pause.